Hey, welcome to stream, sir. Good game, sir. Fide majstor, inter majstor, vele majstor. Au, brate, koliko vas ima, sunce li vam poljubim? Može neko da me propusti, nema šanse. Nema karte. Welcome to stream, sir. Dobro, Caro-Kann. Čekaj, stani, Caro-Kann. Čekaj, stani, dolaze nam. Nima koju će liniju da dobere. Gric, dobro, izvini. Dobro, skakaj ste šest. Lovac G4, drži vodu, odmah se veži, odmah se prijatelju veži, dobro, igramo mnogo puta, analizirano i tako dalje, čak i stani da ga malo demontažno-montažni radovi, čuti, dođi, da ti uzme meru, fide majstore, izvinite gospodine, koji vi titul imate, fide majstor, ma šta kažeš, ne dupalimo, čekaj, stani, ovaj mi treba za hiduki uskoki, znaš već kako ide, ovaj će da puca tamo, znaš ono, pratkica, znaš, ovaj će malo da zagrmi tamo u nekim pozicijama, taj mora tu da stane naš, jer ovde možda bude neka pozicija da zagrmi, razumeš, grmi seva, vreme se menja, jaoj, bit će lepo. Šta je s ovim fide majstorom, zaspo je, prijatelju, si ti zaspo, zemljače moj dobri i zemljenaca, zar ti nije žao zoko što me tvoji ne vole, vidi ovo, brate mili, čovjek zaspo je, prijatelju, moraš ovde se brže igra, prijatelju moj, ovde nema čekanja na carini, u stranu se gleda, roba kroz terminal ide preko reda, pa dajte molim vas, vidi ovo, brate mili, čovjek se ne boji, hoću odmah da ga odvedem na more, brate, ću odmah 10 ovih i 20 onih, gde ti je danče, joj, kupit ću ti danče, svileno maramče, kupit ću ti danče, da ga nosiš ti, da na mene misliš, moje ljubavi, da, tebe danče volim ja. Joj, dođi kod neke napunjene paprike, hoću skakačke 6 i da otvorim jef liniju, g liniju, h liniju, sve da otvorim, bez 20 vapa ništa, brate, Jovki, došao na kanal 19, hvala ti puno, eti. Čekaj, stani, dolaze nam bolji dani, joj, čekaj, stani da mu ponudim remi, šta vi mislite da mu ja ponudim remi, eti. Čekaj, stani da mu ponudim remi. Ja s donuti došao na kanal, hvala ti puno. Ponudio sam remi čoveku da vidimo da li hoće da pristane, eti. Znači, ponudio sam ti remi kao čovek čoveku. Znači, pazi, kao čovek čoveku sam ti ponudio remi. Nemoj posle da bude den je ovakav, den je onakav, znaš da ljudi pričaju i tako dalje, znaš. Pa gde sad, brate? Znači, definitivno partija se neće završiti remijem. To smo se složili. Skakač G6, RG6, pojede, visi tamo, visi vamo. Definitivno skakač G6, može skakač, ako pojede mi visi tu, može. Znači, ova partija se neće završiti remijem, brate. Nema remija, brate. Dođi kod neki, brate. Jaaa, kad te ja dovatim, pa po 10 vapa, pa da vidiš. Da, brate. Samo da vidimo neke pozicije, brate. Znači, čovjek mi ne da remi, pazi. Dobro? Ja mi poslije da bude den je ovakav, den je onakav. Znači, ja sam ponudio kao čovjek čovjeku, ali tako. Znači, imam svedoke, brate. Ko se s nama druži, život mu je duži, dođi mi inter majstore, joj, dođi mi fide majstore. Koliko fide majstore i inter majstore ima, koliko hoćeš, bati? 1.200.000, 300.000, 500.000, 2.000. Vidi pojede čovjek, čuljak. Top F3 i pobegne preko Iberske na rolovano, eti. A šta si ti prijatelji vidio na Top F6 gomilo, eti? Top F6 kakače 5, to si vidio, eti. Mogu da se pomerim samo, jeli prijatelji moji? Mogu ja samo da se pomerim ovde? Ajde, vidim šta si vidio, ako se ja pomerim samo, eti. Treba mi za novine, da vidim šta si vidio. Nikad bolje nisam stajao. Meti, došao na kanal. Da, brati. Čekaj, stani, ima minut više na satu. Joj, dođi mi fide majstore. Te ja dovatim pa da vidiš. Viš kako puca kad ja dovatim. Dođi mi fide majstore. Dođi kod deki, eti. Neće ti biti deki ništa, veruj mi, eti. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reći dve, volim te. Zemljak 98 je došao na kanal, dobro došao zemljače. Čekaj, stani polako. Pa da, brate, čekaj, stani polako, eti. Pa daj, to ti pričam. Ovo je pa, on pada zastavica, ovo je zaspo, brate. Ljudi, zovite čoveka, zaspo čovek. Ima 2 minuta manje na satu, brate. Ali bukvalno 2 minuta manje na satu ima čovek, pazi. Ja ne znam čemu se nada on ovde. Jedino da plafon padne, 2 plafona, 3 plafona, 4 plafona. Ja ne znam čemu se nada, brate. Pa da, brate. Pa naravno. Ej, evo me, moji stari drugovi. Prijatelju, čemu se ti nadaš ovde, eti? Čekaj, stani, hoću u gomilu da stanem. Čekaj, stani, prijatelju, sad već hoću na gomilu da stanem, eti. Čekaj, stani tu, čekaj, stani tamo, čekaj, stani vamo. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Visiš tu, F4, dobro. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako.
Kristo, neću tu da pojedem u jednom trenutku. U jednom trenutku ću tu da pojedem, a možda i neću. Možda i hoću, možda i neću. Vidiš šta nađe Zemljaković. E, moj Dejane, šta nađe Zemljaković. E, moj Dejane, šta radiš od pozicije. Čovjek na 9 sekundi mi prodaje fazone i fore, brate. Čovjek na 9 sekundi mi prodaje fore i fazone. Čovjek na 9 sekundi mi prodaje fore i fazone, vidite. Dobro, čekaj stani da se prepakujem, vidite. Znaš kako se kaže, prijatelji, čekaj stani da se prepakujem preko Ibrske na rolovano da se prepakujem, dobro? Tamo, vamo, gore, dole, vidite. Dobro, drži vodu, vidite. Dobro, drži vodu dok majstori odu, vidite. Tamo, vamo, a? Tamo, vamo, tamo, vamo. Čekaj stani, samo da se, kako da se prepakujem sada? To mi je bitno, vidite. To mi je vrlo bitno, kako da se prepakujem sada, SG4? SG4 ništa neću dobiti, no SF5, definitivno SF5, taj tu stoji, hoće G4, hoće Zemljaković G4, čak isto neću SG4, da mu ne dam da diše, vete. Čak isto nije ome ovde, čak isto nije ome ovde, čak isto nije ome ovde, čak isto nije da se prepakujem preko Ibrske, vete. Čak isto nije da se prepakujem preko Ibrske na rolovano, vete. Čak isto nije drži vodu, vete. Čak isto nije drži vodu dok majstori odu, čak isto nije drži vodu dok majstori odu, vete. Kako da ga dobijem, kako da ga dobijem, da stanem tu pa tamo, stanem gore pa vamo, stanem gore pa tamo, ete. Čekaj, drži vodu, ajde drži vodu, ete. Dobro, drži vodu, ajde drži vodu tamo, ajde drži vodu ovamo, ete. Drži vodu tamo, drži vodu ovamo, ete. Kako se kaže, prijatelju? Drži vodu tamo, drži vodu ovamo, ete. Dobro? Vidi ovo što čovjek nađe, brate, moji rođeni, kako se zgrčio Zemljaković. Kako se Zemljaković zgrčio? Kako se Zemljak zgrčio, vidite? Moram da se prepakujem malo, vidite. Moram da se prepakujem malo, vidite. Nemoj Dene da daješ džabe, nemoj Dene da daješ džabe, vidite. Drži vodu dok majstori odu, vidite. Samo malo. Čak i stani polako, vidite. Čak i stani Zemljače. Polako, Zemljače! Tako je, prijatelju, tu stani, tu stani! Daj mali skir, brate, tu stani! Sunce ti poljubim, tu stani! Tako je, prijatelju, tu stani, vidite. Tako je, prijatelju, tu stani, vidite. Tako je, prijatelju moji, prijateljice moja, tu stani, vidite. Tako te ludo volim, tu stani, brate. Tu stani, prijatelju. Tu stani, prijatelju. Dođi mi fide majstore. Čekaj. Čekaj, drži vodu, vidite. Čekaj, stani, drži vodu, vidite. Čekaj, stani, drži vodu. Ovi još igra ovo, brate. Ovi Zemljak još igra ovo, brate. Ovi Zemljak još igra ovo, vidite. Ovi Zemljak još igra ovo, brate. Good gangster, good.